a pre svega očekujemo dobru posjećenost i da posjetioci svrate i probaju naša vina. To je zapravo i cilj našeg nastupa, da se upoznaju sa srpskim vinima generalno i naravno sa vinima vinarije Despotika. Mi smo ovog puta ponudili nekih 7 etiketa, imamo 3 bela vina, to su Morava, Nebo i Dodir, naš roze, to je Nemir, i 3 sortna vina, 3 sortna crvena vina, Prokupac, Zmajeviti, Trag i Doks. A to je ono što smo ponudili sa sobom, naravno naša paleta vina je i još šira, ali za neki uvod i za početak, to je ono što nudimo posjetiocima sajma. Naravno, očekujemo da reakcije budu pozitivne i da, naravno, sklopimo i neki dogovor za izvoz vina. Pre svega, to su zemlje regiona, Crna Gora, Bosna, ali imali smo ranijih izvoza i u Kinu, radimo sa Belgijom povremeno, evo sad je u trendu i Rusija, tako da širi se ta paleta zemalja gde izvozimo. Nedavno smo i u Austriju izvezli vina, u Beču imamo u vinoteku koju dostavljamo svoje etikete, tako da raste prodaj u svakom slučaju, tako da su nam i druga tržišta zanimljiva, sem ovih koje sam pomenuo. Da, evo već i danas su bila ta dva sastanka koje smo imali zakazana za danas. Nadamo se da će i narednih dana biti interesenata svakako, ljudi probaju, raspituju se, a da li će biti konkretnih dogovora nakon sajma, vidjet ćemo. U svakom slučaju, neki kontakti su već i ostvareni, tako da mogućnost za saradnju svakako postoji i naša bi, naravno, i želja bila da se to i desi. Sva vina su u ponudi i na tržištu, sva vina su dostupna u određenim količinama, ali ako pričamo o belim vinima, pre svega bih izdvojio Moravu koju imamo na nekih 3 hektara i koju najviše proizvodimo od svih belih sorti, tako da nam je ona, onako, da kažem, najprisutnija u podrumu i u najvećim količinama imamo. To je nešto čime se jako ponosimo tim vinom. Nedavno je na takmičenju Mundus Vini osvojila zlatnu medalju, tako da evo i reakcije već danas, ove koje imamo na sajmu, su pozitivne. Ljudi su zadovoljni sa vinom, reč je o novoj sorti koju oni ne poznaju, tako da im je tim preinteresantna. Tako da bi ja fokus što se tiče belih vina stavio na nju. A što se tiče crvenih, pa pre svega, naravno da ne zaboravim da pomenem i naš Nemir koji je tradicionalno svima dopadljiv i svima se sviđa, a dok od crvenih sorti interesantni su im Zmajeviti, to je Prokupac, i eto Kaberne da pomenem koji je u nekom prethodnom periodu osvojio pregršt nagrada, neka 4 zlatna odličja smo osvojili u prethodnih 6 meseci recimo, tako da onako baš on je i do sad bio naš bestseller što se tiče crvenih vina, ali evo u ovom momentu se još i tim preizdigo, tako da očekujemo da i sa njim prođemo jako dobri na sajmu i da napravimo konkretno i neke poslovne poteze u smislu izvoza. Pa evo, kad pričamo o dokazu, konkretno on je sem zlata na Open Balkanu osvojio i zlato u Sofiji, osvojio je zlato u Beču na AVC-u, osvojili smo zlatnu medalju i u Bergamu sa njim, tako da, eto, baš onako lepa iskustva sa Berbom 2019. Naravno, i Berba 2020 je već osvojila 2 zlatne medalje u Bergamu i na Open Balkanu, tako da u suštini nastavljamo tradiciju dobrih vina što se tiče Cabernet Sauvignona i u narednim berbama, sem 19. znači na potezu i 20. a isto tako su nam i naredne berbe jako, jako dobre.